Ovo su balon lepinje koje se spremaju od samo 2 sastojka. Odlične su za post na vodi jer ne sadrže ni kap masnoće, a veoma se jednostavno i lako pripremaju bez mešanja kvasca, brašna, pa ukoliko postite pogledajte. U blender ćemo staviti 2 merice ovsenih pahuljica i na to ćemo dodati te 3 iste merice vode. Stavljala sam hladnu vodu. Zatim ćemo sve dobro izblendati i tu smesu ostavit ćemo oko 20 do pola sata da se malo onako zgusne. Zatim ćemo tiganj veoma dobro zagrejati, pa ćemo male gomilice istiskati na tiganj i ostavit ćemo da se donja strana zapeče. Zatim ih okrenemo, a nakon što ih okrenemo one će same početi onako da se naduvavaju. Potrebno je okrenuti 2-3 puta kako bi se one i iznutra ispekle. Evo vidite ovdje kako one lagano rastu. Znači na tiganj ne stavljate ni malo masnoće. U suv tiganj potrebno je da on bude neki nelepljivi, znači teflonski, i stavljate onoliko smese koliko želite da budu velike pogačice. Do novog recepta, ostajte zdravi i siti. Prijatno!